Ja sam dobio informaciju da će ovde biti Aleksandar Vučić. Niste dobili tu informaciju, to niste mogli. Ja sam je dobio, ali ne znam zašto je Bulatović nezadovoljan. Niste mogli da dobijete tu informaciju. Treba bude sreće Bulatović. E sad molim samo i vas, gospodine Jovanoviću, dakle niste dobili informaciju od nas. Znam da je to nemoguće, pošto on beži od ovakvih emisija, ne sme dođe u duel već 12 godina. Da sedemo i da se pogledamo oči, pa da vidimo šta je istina, šta nije. Evo ja ga sad pozivam pred svima, gledaju ovo milioni ljudi, da konačno skupi hrabrosti i da čovek dođe, da razgovaramo ako što je Bulatović ovde, da dođe Aleksandar Vučić, da se pogleda s nekim iz opozicije u oči. Ako može titlo dogovori Bulatović... Gospođo Tepić, ja vas molim. Ono što je jasno svima ko dan, ono što zna svaki vrabac na grani u Srbiji i ono što cela Evropa zna, a to je da su ovi izbori pokradeni. Ako neko misli da je normalno da ljudi žive u trafostanicama, da se ovde glasa iz trafostanica, ako neko misli da je normalno da ovde boravište u ovom gradu, govorim sad za beogradske izbore, imaju ljudi koji ne žive u ovom gradu, onda on vam možda priča da mi sad nismo u studiju RTS-a i da ja nisam Aleksandar Jovanović. Vi jeste u studiju RTS-a, ali... Dakle, na te laži nema šta da se odgovara. To je 2 i 2, to su 4. Dakle, ovi izbori su popljačkani. Za početak, ono što je osnovno, da vaša kuća, da RTS zaista otvori svoje vreme i prostor i za neke druge ljude. Naprimer, za Proglas Dragana. Dakle, vi Proglas niste pomenuli. Ja vam kažem da počnete da se bavite svojim poslom hrabro, profesionalno, onako kako i treba po kodeksu novinarstva. A ne da zovete opoziciju tu i tamo i da onda kao sad fingirate da vi izveštavate kako treba. RTS mora da se otvori. To je jedan od uslova da bi svaki naredni izbori bili regularni. Znači, samo jednu stvar. Ovo, znate kako se ovo zove? Čista politička prostitucija. Zašto je gospodin Bulatović govorio da Aleksandru Vučiću, evo neko odgovori sad, treba staviti lisice? Evo, odgovorit ću. Jel mi dozvoljavate, gospodine Jovanoviću, pošto ste vi očigledno uređivač Radio Televizije Srbije? Pošto vi izgleda ugovarate ko će da sedne na ovu stolicu. Zašto si govorio da Vučić treba lisice? Da li će Marinika Tepić ili ćete vi pa onda otkazujete? To samo vi možete, ali da ja vam nešto kažem. Aleksandru Vučiću treba staviti lisice. Ja sam podržao predsednika Republike Aleksandra Vučića. Zašto Aleksandru Vučiću treba staviti lisice? Pa nema me tako da se ponaša. Ko ti drma kavez, čoveč? Odgovori. Ko ti drma kavez, čoveč? Tako možda razgovaraš sa Anom Brnabić. Smiri se malo, čoveč. Dakle, zašto Aleksandru... Ko ti drma kavez? Što si nervozno, čoveč? Evo, gledalci RTS-a, nek Dejan Bulatović odgovori zašto Aleksandru Vučiću treba staviti lisice. Ajde, odgovorim. Evo da odgovorim. Vi odgovorite kratko, pa samo da se vratimo u temi, molim vas. Ne, odgovori, odgovori. Vučiću treba staviti lisice. Predsednik Aleksandar Vučić je čovek koji se i tekako bori za Srbiju. Videli smo to u jednim nacijama, videli smo to na Savetu bezbednosti, videli smo koliko njegova porodica strada zbog te borbe za srpski narod na Kosovu i Metohiji i celu Srbiju. Videli smo koliko se Srbija gradi. Gradimo puteve, škole, obdaništa, ambulante, povišamo penzije, povećamo plate. Pa zašto se derete? Ko vam drma kamez? Što ste nervozni? Dobro, to te vuče Lana Brnović, tako se izražava. Koliko ste vinjaka popili? Dakle, gledalci. Pa koliko ste popili vinjaka? Bulatović. Aleksandru Vučiću treba staviti lisice. Odgovori na pitanje. Ovdje se osjeća vinjak. Da ja vama kažem, gospodo, da ste vi narodni poslanici da gostujete na... Morate vi da odgovorite na oko test. Vi, ne, ja da se plašim. Pa vi ste tu, Marinika Tepić nije došla. O čemu pričate? Pa vi se plašite. Vi ste jedni obični politički manipulator. Dozvolite, samo trenutak. Molim vas, molim vas. Dajte, gospodine Jovanoviću, vi ste jedan čovek. Pa što tako čovek u lisice Bulatoviću? Na konsultacije s Aleksandrom Vučićem, ja ću sad reći u svoje ime, možemo da idemo, išao bih samo pod uslovom da Aleksandar Vučić dođe ovde ili da vaše kamere dođu u predsedništvo i da to ide uživo. Pa da vidimo ko je šta rekao, da mi ne prepričavamo šta je posle bilo. Ja Aleksandru Vučiću ne verujem ništa. Postoji jedna ključna reč za mene, a to je i za građane Srbije, to je pobuna Dragana protiv ovog brutalnog gaženja
ljudskih prava i svega što je ljudsko dostojanstvo, protiv kršenja ustava, protiv kršenja zakona, protiv ovakvih preletača prepariranih, što juče govore da Vučiću treba staviti lisice, a sad mu se klanjaju. Postavljam pitanje Ani Brnabić i svima ove koje ovo obožava. Sad, gde je 38.000 potpisa građana koji su po ustavu skupili potpise da bi se u parlamentu raspravljalo o litijumu, zabrani eksploatacije litijuma Bora. Naš plan je da branimo zakon, da branimo ustav, da branimo ljude, da branimo prirodu i u institucijama kojih nema i na ulici. Pobuna, to je ključna reč. Gospođo Tepić, vi ste sa mnom ovde u duelu. Zašto sad pominjete gospodina Aleksandra Vučića? Ja nisam pominjao... A da, vi ste Jovanović, izvinjavam se, za mene je to isto, rekao sam. Da se malo, ajde da pokušamo. Odgovorit ću. Imate doktora vi ovde, njemu nije dobro. Ko mogu da odgovorim? Šta ste radili sa deklaracijom? Ajde, miran. Pa šta ste radili sa deklaracijom? Vidite ovo, ovo što juče, što juče delo da kapsi Vučića, a sad mu se klanja. On će meni da priča sam ja iza njega. Šta bi to donelo? Ja sam lično i pokret koji vodim, to je ekološki ustanak, za to da mi stvari rešamo sami u svojoj kući, ali Srbija nije izolovana ostrvo. Dakle, Evropa, mi smo deo Evrope, Srbija nije u Kazahstanu. Dakle, mi idemo u Evropsku uniju. Vučiću, ko ćeš u Evropsku uniju, nemoj da kradeš izbore, nemoj da pljačka svoj narod, nemoj da uništavaš prirodne resurse. Otvori sve ugovore da vidimo šta se dogovorio s Rio Tintom, šta se dogovorio s Kinezom. Pa nemojte u zaustavnom vremenu da otvarate nove teme. To nove teme. To su životne teme. Od toga zavisi život ljudi. Ljudi u Gornjim Nedeljicama. Hvala, moramo da završamo. Nemate ništa. Znači ništa.